Jovanović, Ranislav Stanković, Nikola Petković, Mlađan Pejičić i Milan Milojković. Njihovi rivali, Mancevi drugari. Sastav za večeras je sljedeći. Na golu je Bojan Ristić, a igraju Dušan Cvetković, Saša Tošić, Dragiša Zlatanov, Boban Stojanović, Nenad Živković i Milan Rančić. I ovaj susret, kao i sve prethodne, a i naredne na ovogodišnjem turniru, vodi sudijska dvojka Dušan Nonić i Stefan Ćirić. Samo reći da tako je dobro. Pa nije bilo. Sada je postavljeno. Znači, u stanu nema nevica. Pa nam nigde nema. Nego da smo išli pa ono da se ne čičkaju. Nema da znači da šta nam se hvala. Да, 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 да